Ivan Sloga Jakova. Bravo, Mladene, svaka ti čast. Mogu ti ovo obećati ovdje javno pred svima. Prva prilika, neka dobra pesma, snimaš duet sa mnom. Dakle, živio svako dobro. Ako mi kretemo priliku, samo da se zapalim Željku, što sam večeras njegov gost u mom rodnom gradu, pred mojim ljudima i živim zajedno sa vama s Hvala.